Zelena patrola je visoko mobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane kao i ekološke NVO da prijave probleme koje imaju za posledicu uništavanja životne sredine i narušavanja kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@gmail.com. Zelena patrola je na poziv grupe građana došla u Surduk. Surduk je naselje u Sremu u opštini Stara Pazova. Malo i lepo, ali sa velikim problemom koji je počeo pre 2 godine. Mi smo ovde lepo živjeli. Lepo stvarno živjeli. Znači, ja sam živio u Beogradu 18 godina. Tamo smo prodali stan, došli smo svi ovde, ja i brat i otac. Svi smo došli u Surduk. Pa je problem je nastao pre 2 godine. Ono što je zelena patrola zatekla u Surduku bili su buka i iritirajući miris laka, koji svakodnevno ometaju normalan život meštanima, a koji potiču od preduzeća kojim se nalazi u neposrednoj blizini. Domaćin nam je bio Goran Jeremić, koji je ispričao kako on i njegove komši žive od kada su im problemi počeli. Tu preko puta nas to je bio bila Napretkova firma, to je bio magacinski prostor gde niko nije ni primetio niti kome smetalo. To je bilo leto, ja mislim, kad su počeli. Znači, do 10-11 sati su uveče radili su 2 smene, znači strugali su non stop. Zelena patrola imala je priliku da razgovara i sa jednim od vlasnika preduzeća koji se bavi proizvodnjom nameštaja. Zakon postoji za sve, ali neke stvari ok, neke nisu. Znači, ovo je zemlja Srbija, znači ništa ne funkcioniše kako treba. To kad bi sve idealno bilo. Zakon postoji, znači mi sve radimo sa zakonom. A zakon, znate zakon kakav? Svesni ste u državi kakav je zakon. Čovjek, ako hoće nešto da radi, može da radi, znači, proces da se vodi 10 godina i niko ništa znači. Jednostavno, tako je, ovo je zapravo. Čine, počeli su prvo da nam crkavaju uređaj po kući. Znači, da se smanjuje svetlo. I onda smo mi počeli da, krenuli smo prvu opštinu, da se žalimo na buku, na sve. Posle ne znam koliko vremena, on je dobio trafo, sam je to stavio trafo. I to je jedino što je uradio za svo ovo vreme. Znači, ne znam. Znači, sijalice nisu mogli pitati u mesto zajedno da li su mogli sijalice da drže, da im rade uređaj kako treba. I pristanem da kupim trafo da i dam, se zove da se poveže cijelo selo. Mogu sam da jedno sam vam kažem, ne dam i ćao. 5.000 evra sam dao za i dozvolio da se pitaću. Znači, mi smo otišli u opštinu da se žalimo na buku, na piljevinu, na lak. Oni su nam rekli da je njihova greška što je on uopšte počeo da radi, pustili su ga da radi tako, pa u hodu da rešava kao papire, ali kao ajde, pošto se prijavili, mi smo se prijavili kao grupa građana, znači nas ima tu 15-20 kuća okolo i u svakoj kući živi po nas 5-6. Onda su kao počeli, otvorili su neki postupak, nešto su, to i piše ovde. Oni su rekli da će da ga kazne kao nešto, zato što je buku radio, naložili su mu da u roku od ne znam, mesec dana da stavi zvučnu izolaciju, da uradi lakirernicu, sve su mu to rekli. Znači, mi smo čekali, bilo je jedno 6-7 tih rokova, mi smo sve to čekali, znači sačekamo taj datum, čekamo, znači čekamo kao da ne znam šta čekamo. Kad dođe taj datum, ništa se ne desi. Stvarno ne razumem dokle više tako.
Ja sa, kažem, imam milion, ja ovo kad bi počeo da vam pričam, trebalo bi vam jedno dva dana da me saslušate, ali da nađem samo sad zadnje ovo sa javna rasprava. Evo vidite, šta piše. Znači, moguće je izgradnja poslovnih objekata i to, trgovine, zanatstvo, ugostiteljstvo i proizvodne delatnosti na istoj parceli sa stambenim objektom, a poslovni objekat ne sme da ugrožava stanovanje. Znači, to je iz opštine, iz Pazove. Evo neko poravnanje. To je poravnanje, znači, posle ne znam kog puta. Znači, kojim se obavezuje Super Company da u roku od 10 dana postavi filtere na emiteru lakirnice, kako bi smanjio emisiju neprijatnih mirisa i do roku od mjesec dana izvrši zvučnu izolaciju proizvodno-poslovnog objekta u Surduku. Znači, to je bilo, sad ću vam reći, 23.9.2010. godine. Znači, ništa nije bilo, prošlo je koliko, mjesec, dva dana, onda sljedeće, isto tako poravnanje. Ujedno sa strane odgovornog lica preduzeća dat je predlog da u roku od mjesec dana postavi filtere na emiteru lakirnice, što je predstavnik grupe građana prihvatio. Dana 12.11.2010. godine telefonom se obratio Raković Petar, odgovorno lice preduzeće Super Company, i dao krajnji rok za smanjenje neprijatnih mirisa 1.12.2010. kao rešenje obrazložio postavljanjem grafitnog filtera. Znači, to je isto isto obećanje, što od toga nema ništa. Rekli su nam prošle godine u proleće, su nam rekli, do leta se to mora rešiti. Znači, i kao, ljudi tu žive, ide leto, ne smiju da otvore prozor, rešićemo 100%. Znači, mi smo, dali su isto rok neki, mi smo čekali rok, i onda su nam rekli da ne vredi ništa, nego on mora da uradi studiju procene. Kao, i kad uradi tu studiju, po toj studiji će morati da radi, ili će se zatvoriti, ili će tako raditi. Stigao je dopis u mesnu zajednicu, znači da je studija o proceni utjecaja na životnu sredinu predmet projekta dana 25.10.2011. godine doneto rešenje o odbijanju zahteva za davanje saglasnosti na predmetnu studiju. Kada ste uselili, ovo nije bio objekat namenjen za ovakvu vrstu industrije. Da li ste uradili nešto što se tiče izolacije? Ta studija izvodljivosti se radi, tamo je sve kako se zemlja, možda odete vidjeti. Da li ste vi po njihovoj prijavi nešto radili po vezano za buku? Jesmo, smanjili smo mašine, smo izbacili mašina, ne znam nija koliko, kako se zove, sve su znači mašine koje ne stvaraju toliko buka. Evo vi, sad radi proizvodnja, sad trenutno ugaša neke. Ali to je takav rad. Znači, ja predlažem da budete ovde kako se da slušate, kakva je buka. Znači, kad god dođete kako se snimajte i merite buku. Kad god hoćete. To je magazinski prostor, to nije fabrika. On tu radi i dalje. Znači, on je dao studiju, oni su mu srušili, oni nemaju ništa, nemaju na osnovu čega da ga kazne, znači on može da radi još 5 godina ovde, mi ćemo svi da pomremo za ti 5 godina. I buka je izmerena 61,2 decibela, tako. A oni su nas merili kao, stavili su nas u zonu 4, građevinsko-stambenu, a u stvari mi smo čisto stambena zona, znači u kojoj buka ne sme da prelazi 55 tih decibela. Čekali smo 2 godine. Znate, kad nešto čekate sat vremena pa je mnogo, a 2 godine kad čekaš, a svaki dan to slušaš. Samo nas pustite da živimo, znači kao što smo živjeli. Znači da smanji tu buku. Meni su inspektori rekli da je nekada su ljude u zatvoru mučili sa jednim istim zvukom. Stonom jednim, ubijajućim. Eto, nama sad rade ovo. Se bavimo jeste da je ovde pojačana buka. Znači dolazi do pojačane buke. Merenje, znači slobodno, znači ja imam predlog, slobodno stavite aparate, merite 2 meseca buku. Znači ja sam upalio mašine koje nikad ne rade, merio sam buku. Znači bio sam znači ja od tih što su oni tražili da popalim sve moguće mašine što ja u životu nikad ne upalim. Ovo je, znači slobodno mesec dana ja vam predlažem stavite aparat. Stavite tu, ja se neću buniti, mesec dana ne merite buku. I što su merenje pokazala?
merenja su pokazala da je bilo dobro. Međutim, sad nešto, ne znam, morate do firme otići. Ako pređem 55 decibela, ja ću da zatvorim. Tamo kad se meri. Znači, već u buku prave aute. To ne može niko da shvati ko ne dođe ovde. Da mi smo non stop ovde. Verujte, znači, uništio nas je čovjek. Stvarno si uništio. Znači, jednostavno, ne znamo šta da radimo više. Da prodam kuću, kome, gde da idem. Ne ja samo, mi svi ovde. Kad padne sneg, znači, kad padne sneg, na krovu padne 10 cm snega, manje se čuje. Znači, to je rešen problem, ali jednostavno neće. Što bi on rešio? On radi bez papira, bez dozvole, nikoga ne dira, nikoga ne dira. Znači, niko. Što bi on sad ulago pare u to kad može ovako da... Valjda je lakše da se mi ovde raselimo, da odemo, nego da on to uradi. Ja sam za red disciplinu, ali vi meni ne možete tražiti da ja uvedem nešto što košta 500.000 evra. Ja onda neću raditi, ja ću, brate, da idem da uzetem pare na kamatu, kako se zove, i da imam 2.000 mesečnih do mene. Dupati se. Znači, od kad su oni otvorili tu fabriku, od kad su otvorili fabriku, verujete, na ulici nigde nikog nema, kod nas. Znači, ja sam napravio ispred baštu da sedimo tu, meni niko ne može da dođe do 4 sata, znači, ne možemo da pričamo. Leti piljevina, smrdi lak, znači, katastrofa. Komšija isto, znači, to je ovih jedno 15-20 kuća tu, to je svima isti problem. E sad zavisi kako duva vetar, ako duva košava, imaju sreće oni s kontra strana, ako duva severac, znači samo je to. Sam recimo rođen u Beogradu na autokomandi, ceo vek radni sam proveo na Slaviji u Zavodu za transfuziju krvi i došao sam ovde da nađem neki mir. Volim, pošto mi je Dunav tu blizu, da pecam, da slikam, međutim ova buka i ova prašina me dekoncentriše, ne mogu ništa da radim. Evo ovde toliko prašine, svako jutro kad izađem pod ovu nastrešnicu pod kojom najviše vremena provodim, ja moram svako jutro da prebrišem, a kakva su mi pluća, kakva mi je psiha. Pobegao sam od liftova, od alarma, od koje čega, od koje kakve buke u gradu, blizu mi je i vatrogasni dom, sirene, i ono, došao sam ovde u još veću buku. Od pre dve godine nema života, supruga se vratila ponovo na posao, ne može da podnese. Evo, pogledajte, snimite ovu fotelju, samo sam povukao prstima, nisam ni znao da ćete doći, kolika je to prašina. Dve godine stoji, sinu sam počeo da radim ostrog, dve godine nisam uzeo četkicu u ruke i štafelaj, zato što nemam svoj mir, nemam koncentraciju. Kako vam kažem, živio sam 25 godina u Zemunu, treba sam da dođem da nađem ovde mir. Radim dve godine kao konobar, ovih preko puta, ovde ova firma, od njih ne mogu da spavam. Znači, budilnik u 7 sati, tačan. Znači, oni kako upali te mašine, sve. Moji gosti kad mi dođu, ne mogu od mirisa, od laka, od buke isto, ne mogu, smete im. Znači, ljudi mi sve slabije dolaze ovde. Kažem, stvarno, ako ja dve godine ne mogu kod čovjek da legne normalno da spavam, do barem do 10 sati, onda stvarno nije u redu. Ja sam rekao njima, oni ne moraju da zatvore. Znači, nek slobodno rade, ali tu zvučnu izolaciju, ventilaciju, sve da urade. Ja kažem, svako ima svoje potrebe za rad, prihode, to neka rade. Pitajte se malo o ovom selu, ovo će ureti za 10 godina. Znači, ovo će nestati. Jednostavno ste nestati, otiđite do škole, zelena ste patrola. Džabe sva ekologija ako nema ko da nastavi. Prije četvoro dece imaju razum. Došao sam iz Beograda, doselio sam se 2006. godine ovde. Ne bi li našao svoj mir i osnovao svoju porodicu, kao što i jesam. Znači, imam dvoje dece, sin i ćerku. Došao sam ovde živim u miru i na svežem vazduhu, daleko od beogradske gužve i narkomanije i svega ostaloga. Međutim, ni sada ne mogu da nađem svoj mir. Imam dvoje male dece koji moraju da budu ovde. Najviše smrad ove fabrike ovde. Iako je ovo ekološko mesto i turističko mesto, oni hoće da nas otvorimo. Znači, mi smo došli iz Beograda, ne bili naselili ovo selo kako ne bi umrlo, mi moramo da se vratimo. Znači, ali gde da se vratimo? Kada da se vratimo? Pa, vidite, tu su naši sportski tereni, gde se skupe naša omladina ovog sela, ima sportski klubovi, gde stvarno se osjeća ista ta lak, ta piljevina, sve leti na sve strane.
deca tu dolaze različitog uzrasta, od recimo od prvog razreda do mladinci. Lak se oseti do ovde? Lak se oseti recimo na cijeloj površini sela. Na cijeloj površini sela kad oni lakiraju, to je strašno. Ruže vetrova, vazdušna banja. Zamislite kako to vetar raznosi po cijelom selu. Znate, ovde je mogli da zarađujete i od turizma, međutim to nije normalno. Mi smo i predviđeno mesto, imamo mi tu našu turističku organizaciju. Imamo turističku organizaciju, imamo ljude koji se bave, baš profesionalno se bave, bave turizmom. Šta oni kažu na ovo? Pa šta će da kažu, ljudi kod sve ospise odbijaju, dođu u letnjem periodu, recimo ovde kad je najzastupljeniji taj turizam, dođe ljudi, budu par dana i odu, jadni, tužni, znači, zamislite da neko dođe iz grada, da dođe na čist vazduh ovde i on dođe još u zagađeniju sredinu. To što oni farbaju i što lakiraju, to je nitrolak. Znači, to je, znači, kogod se razume šta je nitrolak, taj će znati šta je. Znači, taj lak, oni kad farbaju, znači, tu nema ništa. To je jedna obična soba, gore su neke daske zakucane kroz koje miševi ispadaju i na kraju jedan običan ventilator. I stavljena je kao neka vuna, nešto bez veze. I kad oni farbaju, znači, jedno vreme su i napolju farbali, to je kao živ lak, kao da stavite glavu u kantu i da udišete. Znači, to leti po komšiluku zajedno sa onom sitnom piljevinom. To je najsitnija ona piljevina, fina, znači, koja leti kao prašina. Videli ste kako se lepi po odeći i to. Znači, jednostavno, mi to udišemo. Tu preko puta isto ima astmu, starija žena. Znači, ima baštu, 100 godina ima baštu. Znači, kad taj vetar duva, ako duva severac, ono u bašti, znači, ako nema pumpicu kod sebe, znači, to je strah, mora da beži kući. Katastrofa. Znači, Surduk je kao turističko mesto, imamo tu bazene, znači sve, jednostavno, ljudi iz grada dolaze, znači, i stvarno lepo ovde. Dunav nam je 100 metara odavde. I sad kao mi smo turističko mesto, a ovde, znači, mi potrkali. Komšija moj preko puta je njima rekao, on ima paradajz, ima sve. Bili smo u opštini ne znam koliko puta. On je rekao njima dobro, pošto su oni rekli da to ne smete. Ajde, dajte vi meni napismeno, nek mi neko potpiše, nek napiše da ja smem da jedem iz moje bašte paradajz, da mi to ne smeta. Niko nije hteo. Što vi ne dođete da jedete to? Da, videli ste krave, pa komšija ima seno, ima detelinu, ima slamu, ima, znači njemu sve to stoji 3 metra od lakiranice. Znači, te krave šta jedu, ono tako mleko daju, znači jednostavno on muze te krave i to mleko je verovatno nije ispravno to. Naš problem je problem sa firmom Super Company koja je udaljena 3 metra od mojih objekata za goveda, koji lakiranicu imaju ovde, koje izbacuje otrove, praktički krave neće ništa da jedu, pa pogledajte sami kako krave izgledaju. To je grozno. Smanjena mi je količina mleka, ja faktički on meni indirektno ulazi u džep. Neke godišnje 2-3 hiljade evra ja sam u minusu. Evo, možete da odete u mlekaru da proverite pre recimo 3 godine koliko sam nosio mleko, koliko nosim sad. Smanjeno mi je za više od 50%. Razmislite, evo, pogledajte kravu kako izgleda kad ona neće da jede, od čega da da mleko. Sad sam počela malo da jedu kad donosi hranu sa recimo 500 metara udaljenosti. Vreme mi urušava zdravlje mojih životinja, recimo tu su svinja, mangulica, pogledajte različno to izgleda. Ako će to biti ta mast, kako se priča, zdrava od ovih otrova, ja stvarno mi dođe da zaplačem. Kako i one, isto reaguju, koje slabo jedu. Svaki 10 minuta im menja vodu da bi bila čista. Ona ne može od toga laka, sve prima laku vodu, piljevinu, to je sačuvaj vodu. Pogledajte, na nijedno svinče nije istog uzrasta. Evo, po tome može da zaključite, nijedno nije istog uzrasta. Jedni imaju 70 kila, jedni imaju 10 kila. A isto u periodu su rođeni. Evo, pogledajte, imam pse lovačke, ja sam lovac i sinoć u lovci. Pogledajte, psi nemaju njuh uopšte, više nikad. Psi su izgubili njuh.
kusume, od tog laka i od toga sve da se izgubljen njihov miris, ono što su mi veterinari kako odbrandili, ne mogu da osjeti recimo pazara, kako je ulovne, ne, oni nemaju ljubu, ljudi mi se smeju. Ste videli krave kako mi da, da, on se žali na krave da ne jede od kad je... Pa krava mora da jede koncentrat, a ne, kako se zove, suvi kukuruz. Jednom su na prilikom u opštini smo rekli isto to. Molimo vas, nek radi do 4 sata. Dok je radio do 8 uveče. Na to nije on rekao, nego neki iz opštine su nam rekli, on ako hoće, on ima pravo, ako njegova proizvodnja to potražuje, on može da radi 24 sata. Znači, celu noć može da radi. Mi nemamo, on je došao kod nas, mi nismo došli kod njega. Mi ovde živimo, komšije žive, meni je deda ovde, znači 100 godina smo ovde. Surduk stvarno lepe i Surduk je malo mesto, ali džaba dođe jedan čovek i to se uništi. Znači, niti tražimo da zatvori fabriku, niti nešto, ne, samo da uradi što mora, što svaka fabrika mora, što je normalno. Da stavi izolaciju, jer verujete, to je lim jedan milimetar debeo, znači lim, ništa nema. Zidovi su možda od nekog fasadnog bloka 10 cm, limena vrata. Znači, to nema veze sa tim objektom što se tu radi. To nema veze s tim. I kao grupa građana, nijednog trenutka nismo tražili da se ta fabrika zatvori. Znači, nijednog trenutka nismo rekli, oni nama smetaju, ljubomorni smo što rade, znači, to, nas ne zanima šta oni radi to. Ali jednostavno, mi samo hoćemo da nas ne uništavaju. Nama ne smeta što tu neko radi. Da li on nekog zaposlio? Oni su nam rekli, pa on zapošljava neke ljude. Pa nema veze i treba da zapošljava. Ali ne treba nas da otera što mi živimo ovde zbog toga što je došlo neko bilo odakle, nebitno. Mi smo tražili samo da stavi zvučnu izolaciju, da uradi lakiranicu, da ne smrdi lak po komšiluku, da ne leti piljavina po kolima. Što ljudima smeta da neko radi, znači ja sam u principu namerno došao u ovo mesto da ljudi nešto radi. U ovoj školi ima 3 deteta ima. Prvo im je smetala struja, rešili smo struju i trafo. Onda im smeta, svi im nešto smeta. Znači, iskreno vam kažem, znači ja... Ali smetam ja u selu, zato što ljudi rade kod mene. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke NVO, da prijave probleme koje imaju za posledicu uništavanja životne sredine i narušavanja kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@gmail.com.